Dobro jutro Vanja tebi, dobro jutro poštovani gledalci sa trga u centru grada. Juče je zvanično raspisan ovogodišnji eko konkurs regionalne deponije Pirot i to je tema razgovora sa Majom Antić iz ovog javnog preduzeća. Majo, eko konkurs ove godine četvrtu godinu za redom i već ovo postaje tradicija. Tako je, javno komunalno preduzeće regionalna deponija Pirot u saradnji sa lokalnom samoupravom grada Pirota objavila je nagradni, literarni i kreativni eko konkurs, a povodom obeležavanja Svetskog dana zaštite životne sredine. Koji je cilj ovog konkursa? Glavni cilj našeg konkursa je prvenstveno podizanje ekološke svesti. Ciljna grupa su nam deca, najmlađi, zato što želimo prvenstveno da utičemo na njih i ako uspemo da utičemo na decu i povećamo ekološku svest kod dece, mi smatramo da smo deo našeg cilja koji imamo ispunili, jer su deca ipak neko na koga još uvek možemo da utičemo, oni su najmlađi i nemaju još uvek te navike koje mi stariji neki imamo i ne možemo da ih, nažalost, promenimo. Dakle, najmlađima je namenjen ovaj konkurs i to po kategorijama. Ona prva kategorija obuhvata decu iz vrtića. Kakav je zadatak pred njima? Tako je, konkurs ima tri kategorije. Deca iz predškolskih ustanova su u prvoj kategoriji i oni imaju zadatak da naprave predmet od reciklažnog materijala po izboru. Znači, deca imaju slobodu da budu kreativna i da po svom izboru naprave neki predmet i da nam pošalju dve fotografije u izradi kako bi mi videli proces i realizaciju predmeta. I potrebno je da pošalju na e-mail konkursdeponija@gmail.com. Na ovaj mail se šalju svi radovi, je li tako? I u pitanju su grupni radovi, kada je reč o ovoj prvoj kategoriji, a ove dve kategorije koje su namenjene učenicima osnovnih i srednjih škola? Tako je. Druga kategorija su učenici od prvog do četvrtog razreda i oni imaju zadatak da nam pošalju ekofotografije i to su naši mali ekoreporteri. Potrebno je da pošalju jednu fotografiju pozitivnog aspekta životne sredine i prirode i jednu fotografiju negativnog aspekta životne sredine i prirode kako bi se videlo to poređenje i da bi na taj način stavili do znanja kako treba, a kako ne treba da bude. I treća kategorija? Tako je, treća kategorija su učenici od petog do osmog razreda. Oni imaju zadatak da napišu literarni rad na temu "Ne bacaj smeće, priroda te voleti neće". U radu je potrebno da napišu puno ime i prezime, odeljenje, školu, ime i prezime mentora i kontakt telefon. Dakle, i grupni i individualni radovi u zavisnosti od uzrasta dece, do kada oni mogu da šalju svoje radove? Konkurs je zvanično objavljen od 17. maja sve do 30. maja. Znači, mogu nam poslati radove do 30. maja u elektronskom obliku i potrebno je da za svaku kategoriju u naslovu maila naznače za koju kategoriju oni konkurišu. Znači, ukoliko šalju za prvu kategoriju, da napišu za kreativni rad. Ukoliko je to druga kategorija, da napišu da su to ekofotografije za konkurs. I ukoliko je treća kategorija, da napišu za literarni rad. Nagradni konkurs, kakve su nagrade obezbeđene za najbolje ove godine? Za svaku od ovih tri kategorija nagrade su iste. Znači, prva nagrada iznosi 12.000 dinara, drugo mesto 10.000 dinara i za osvojeno treće mesto 8.000 dinara. Nadam se da će deca biti zadovoljna i da se učestvuju u što većem broju. Do sada je interesovanje bilo zaista, zaista veliko i što se toga tiče, mi smo prezadovoljni. Drago nam je što smo na taj način videli koliko smo veliki broj deteta uspeli da motivišemo, da rade, da se angažuju što se tiče zaštite životne sredine i prirode, jer to je ono što je nama prioritet i što je najbitnije i što ćemo u narednom periodu još više da obratimo pažnju. Hvala mnogo na ovim informacijama. Nema na čemu. Dakle, čuli ste eko konkurs regionalne deponije Pirot namenjen predškolcima, ali i učenicima osnovnih škola u okrugu traje do 30. maja i da kažemo da je u sklopu ovog eko konkursa prošle godine izabrani zaštitni znak deponije, to je magarence, rad koji su uradili učenici, odnosno predškolci jednog pirotskog vrtića. Studio.